pozdrav svima iz Beograda i Srbije. Drago mi je što sam ovde sa vama i velika je čast biti sa vama ovde, naročito sa ovom mojom skrenutom bratijom koju vodim ovako u jednoj Facebook grupi i veliko mi je zadovoljstvo da vas lično upoznam i nadam se da će ovo biti početak dobrog prijateljstva i saradnje. Sad ovako, da nastavim ja Acinu priču, kaže, glavom biraju mudri, srcem zaljubljeni, a čime li, kaže, bira onaj mudar kad se zaljubi. Ima i oni što su sad poznate kao fine dame, kaže, upecala soma na zlatnu ribicu, sad su je sve želje ispunjene. Međutim, dešava se da somi zakaže, kaže, bio jak na rečima, na delu ga izdala pisaljka. A skupe poklone daju oni koji su jeftino prošli kroz život. A kad u ljubavi proradi hemija, fizika se podrazumeva. To mu tako dođe. Sad malo da idemo na ozbiljnije one, kaže, teme koji su nam svakodnevica. Kaže, naši političari su izgleda svi završili teologiju, šta god da kažu mi se krstimo. A što se lažnih profila tiče, obično oni pokažu nečija prava lica, to je sigurno i provere. I onda sujeta zasvira, pa jezik kolo povede. A korupciju brane korumpirani i plaše se da mito ne ode u tuđe ruke. A slobodni mediji, što se njih tiče, oni su na vrhuncu, promovišu sve što im se kaže. Hvala vam. Idemo malo od politike, posle ćemo da se vratimo na nju. Ovo vreme zovu vrbokuć, jel tako? Pa vrbokuć je vreme kad se mozak i jezik posvađaju i dibiduzu. Onda se desi sledeće, da muško ko muško napipao bline, pa mu onda pamet na 3 ćoška. I naravno, ljubav je slepa, ono najlepše se opipava u mraku, to bar tako kažu. I ide tako, dođe svadba, ide svadbena torta, a niko od nas nije svestan da je to najslađa zamka za doživotnu robiju. I naravno, žene ko žene, prije im bračni život, od mačke i po postanu mečke i po. Nađu se i ja prozvan. I kaže, naravno ide sve kako ide, da se vratimo opet na politiku, sruši nam se kultura, nikošet, stubovi, sram. A život je ovde privilegija koju primamo, nažalost, kao socijalnu pomoć. Oni pisci za nezavisne medije, nadamo se da će da čitaju žutu štampu u zatvoru. Iskreno se nadam. Ja sad odo da zakažem šišanje, prerasla mi ova dlaka na jeziku, pa Risto neka nastavi.